Dobro jutro, dobri ljudi, izvinjamo se malo zbog kašnjenja. Kod Nevene danas smo imali dva ekskluzivna gosta i naravno važno je da čujemo te ljude koji nisu svaki dan tu negde u našem okruženju šta imaju da kažu, ali nadoknadit ćemo vam mi kao i prethodnih dana nekoliko minuta. Nemoj ništa da brinete. Ukrašćemo i mi, što se kaže. Ukrašćemo i mi malo, jer i mi imamo ekskluzivne teme ovoga jutra, zato odmah da ti poželim dobro jutro i da krenemo. Dobro jutro gledaocima. Šta je ekskluzivno ovog jutra, Dederu? Pa vidi, imamo puno toga važnog. Ja sam juče puno razmišljao gledajući dolazak predsjednika Izraela i uopšte izraelske delegacije. Oni su nas juče posetili, predsjednik ih je primio, ali zajedno sa predsjednikom tu je bio i direktor Privredne komore Srbije Marko Čadeš. Je se obukao ko kultura ili onaj karirani stoljnjak su karima? Da si ga video juče, zakopčan do grla, narukvice je negde gurnuo dole i ja sad razmišljam pre nego što je došao gospodin Herzog i ostali privrednici iz Izraela, kako Vučić njega, slušaj, sutra mi dolazi Izraelac da mi poskidaš te džinđuve. Nemoj da skini onu kosku iz nosa što ima. I nemoj da mi to radiš, nemoj se više pipati po licu. Ko se pipa po licu? Ja se pipam po licu. Ma imam tu nešto, imam neke zmajere. Nemaš ništa, pusti to, ludo jedna. Juče ja razmišljam... Stvarno, onaj Čadež izgleda kao neki rock muzičar iz 80-ih. Ispo je ono iz Mili Vanili. Mili Vanili. Čadež Vanili. I mislim, juče ja razmišljam, nije lako predsjedniku Vučiću sa svim njegovim ljudima, tako da ćemo danas imati jedan deo teme svi predsjednikovi ljudi. Juče sam ja pokušao da malo razumem u kojim je on cipelama i šta mu znači svakodnevni dolazak na posao. Recimo mi, ja se radujem svako jutro kad dolazim na posao da pričam sa Srđom, sa vama. Ovdje imamo divne kolege, lepo je uživanje. A da li se on raduje sa onim ljudima? Da li se on raduje? Pa vidi, kao i Avengers-e, Marvelove, neko je morao da ih sastavi. On je bio taj koji je sastavljao Avengers-e ili Ligu pravde, ako sad volite DC-eve. Jeste. I sad gledam ja sve to i razmišljam, da ih nije sam birao, bilo bi mi ga žao. Ovako sad mora da se s njima snaži. To što si izrodio, to ćeš i da tegliš. Nema. I juče razmišljam prvo, sad evo dolazi Izraelac, on prvo Čadežu mora. Znači, nemoj ono uveče ništa, nema to, ujutru da si mi dobar, mani me onih tvojih s glavom i ono, i prestani da se pipaš više. On kad se gledao, gledalo, kaže sebi, Aco, izabro si idiota. Na koga misli? Na Marka, Acu ili Dubravku? Ili Anu. Ili Anu. Na Marka. Dok su bili radikali, sve sam ih razumeo. Sad kad su na funkciji, ništa ih ne razumem. Ništa ih ne razumem, upali su neke svoje tripove. Vidi, govori, oblacim i stoljnjak ovdje. Kad vidim Čadeža, ne znam da li pikslu da stavim na njega. Karirani onaj. Sutra dolazi Izraelac, to su ozbiljni ljudi. Kad juče, evo ga, zakopčan do grla, narukvice gurno negde iza, Minđuša je onako mala, čisto. Te to važe, sakri. Skini onu tu, nemoj tu Minđušu da mi počupat ću ti uho. Na šta to ličiš? Uz to, oni koji ga najviše brane, a to je pre svega Ono Brnobić. Ono Brnobić. Naša uticajna twitterašica, koja je inače... I montažerka. I montažerka. Nemoj joj i to je uticajna. Neću, neću. I lepo joj ide. Ide joj. Dobro ona sklapa to sve. E, sklapam ja jedan klip sa... Teško priču. Teško priču. Znači, porazgovarali smo malo i reći ću ti samo da keda. Keda, brate. Matora. Pa vidi šta je, recimo, ona juče, samo juče izjavila. Što je tu tačno palačinka reality? Što je predsjednik napravio palačinke za naše vojnike? A zamislite kako je bilo porodicama, sestrama, braći, roditeljima, bakama i dekama tih vojnika kada su to vidjeli. Pa verujem da im nije bilo dobro uopšte. Pa meni je bilo drago kad sam vidjela, kad nas je predsjednik onako naterao i nas i mene i Dubravku i sve ostale, boga mi i Batu Gašića. Pitaj za Kosovo. Za Kosovo je pitaj čovječe. Da mu pomognemo da poslužimo te palačinke. Dobro, niste tanjire poispuštali. Zato što je to odgovorna država. Odgovorna država služi palačinke. Više zvuči kao neki restoran čovječe. To je predsjednik koji voli svoj narod. U Ninu se to zove da ostaneš živ. Znači, lupiš i preživeo si. Dobro, voli svoj, delimično voli svoj narod. Kaže, svog naroda voli. Ona je onako, a ona je glavni njegov, ona je tu. Postala je najradikalniji radikal među naprednjacima. Apsolutno. Nekad je bila ono, znaš, pa dobro, ova bi mogla da bude, nije se
nekako, znaš, ovi zezaju, šta, Ponoš hrvatski general, čekaj, ova Hrvatica jedan kroz jedan uknjižena. Ali ona se odrekla. Znaš da je skoro rekla da je malo demokratije u Hrvatskoj ko što je u Srbiji. Ej. Ovi moji su katastrofa, ovdje su... Ona se odrekla i Hrvata i LGBT populacije. Nikakvi, da. Vidi, kad uđeš u radikale, samo si radikal. Ua pederi. Ne, ua pederi. Da, da. Jel bi ti vičeš ono Vučiću peder? Ma joj, ja mislim, mrzim druge peder, ali ne, ono, ti si mi super. Naravno, ona je juče pričala svašta i onda je rekla još i ovu stvar. Nestrpljivo čekamo Vučićeve smjernice oko Kosova. Znači, druže, oni bez njega ne znaju ništa. Čarape. Ne znaju da nađu Kosovo na kartu. Ne znaju. Čekamo smjernice i onda da vidimo šta će on da nam kaže. A on crta sad ugljem po podu. Ona. A on, evo, Srđane, još samo 22 sata, zakasniću. Milutin i Aksenti je probijaju ovdje kapiju na Merdaru. Je li to jasno? Aksent je i gađaju odavde. I zapamnite. Čadež ide na Jarinje, a ti, Vulin, zatvaraš Merdare. Jasno. Jasno. Ide je sad Radojičić. Milan, evo, evo. Pa sve ću da vas pobijem, bre. Strašno. Da. I... Dignuta optužnica, bre, protiv... Radojičića, jeste. Da. Ođe Kurdi da ga... Ođe da ga da zgine, da ga razmontira. Da. To je dogovor. Mi imamo dogovor. I kaže Brnabićka još... jednu treću stvar, dakle, tri stvari imamo za ovog najvažnijeg predsjednikovog čoveka, a to je da ovo što opozicija traži, zabranu rudarenja, to se ne odnosi na jadarit. Samo na litijum i na bor. A, bravo. Kroiste. Šta zemljava ovaj narod? Nisu rekli. Zašto ne kaže? Mislim, predlog zakona je glup. Glupo je nešto drugo. Ono, strajim, on kažem, nemoj telefon sada da uzimam, dobro, ne, uzmi uči, važi, evo, dva minuta kasnije, a ne, ali nisi rekao da ne mogu da izguglam, ne, nemoj telefon da uzimaš u ruku, šta ti nije, da. Nećete kopati, nije pisan, nećete kopati lit, nego nećete kopati tačka. Tačka. Ništa, ni rupu za klikere. Hoće, sad će oni da probaju nešto, da nađu neke te rupe u predlogu zakona. Mi smo mislili da hoćete jadari. Da. Nadam se da je opozicija dobro napisala taj zakon, da nema sad tu nekih mogućnosti, jer znate kakvi su oni. Pa ima da vam nađu slabu tačku i... Evo, mislim, oni sami hoće rudarenje. Pa mislim, ja sam mislio da se to piše velikim slovom, ovdje ima gramatičkih grešaka. Mislim, ovo ne možemo da usvojimo. Jedva čekam sednicu. To će biti, očigledno, vrlo zanimljiva sednica. Ovih dana će da zakaže. Tako da, ali čekaju prvo smjernice. Jer oni... Ne. Koliko je isteklo do njih 72 sata? Pa evo kažem ti, još 22 sata zakasniću. Kiefer Sutherland u 24 sata reši sve, čovječ. Joj, Srđane, a ja sam ono onda... Ružo, predsjednik govori. Kad? Javit će. Javit će nam kad će da se obrati. Još samo 20-ak, evo 22 sata, ja živ nisam do tog obraćanja. Juče nije mogao pošto je bio Izraelac i dogovorene su mnoge lepe stvari. Rečeno je da su Izrael i Srbija prijateljske zemlje. Predsjednik je rekao da u Srbiji ima 0,0001% onih koji imaju antisemitska raspoloženja. Malo je pretero, ima sigurno više, ali saglasan sam, između Jevreja i nas postoji uvek neko prijateljstvo. Jel? I lepo je što je čovjek došao. Čak i Izraelac juče priča, druže, o poljoprivredi. I njemu je to važno. Ovo vidi ga Izrael Herzog, a litijum... Dobro, litijum nemaš. On nema litij. Pa šta, onda možda priča o falafelu samo. Pa ti gaji voći i povrće. Lebije pravi tamo. Te stare fore. Da. Mi imamo moderne industrije. Priroda, vi još to imate. Bože. I potpisali su, odnosno dogovaraju da potpišu sporazum o slobodnoj trgovini oružja. Ovaj, o slobodnoj trgovini. Povrćem, ne oružjem pomešao. Kaže juče predsjednik naš, dajte da ubrzamo te birokratske procese, mislim, izvozimo ljudima oružje, a sve moramo na belo. Ubajati ne mogu se tako ove granate. Da. Drugo, ovi ugazit će da mi se oporave. Daj malo da ubrzamo. Pa se moraš opet od nule da krene. Imaš bojne otrove, nemaš. Spakuj mu i to. Daj mu sve, neka nosi sve. Ide Čadež sad, jel tu negde? Čadež? U WC-u. Molim predsjednik. Ajde, popravljaš minko. Jesi ti pokvario stomak? Četvrti put si u WC-u popravljaš minko. A baš si mi energičan, ne? I što je Ana dolazila da te traži? Šta ti je tu kesici donela? Si joj neke vanilice, imaš sve oko usta. Ana bila. Od prašeđera. Joj, opet je Ana dolazila. Ti davala one tabletice njene? Nije. Ne. Ne. Ajde, idi tamo u ćošak, skloni mi se tamo. Kuca sljedeći.
ko je? Šefe, ja sam! I još samo si mi ti falio, ludo jedna. Juče se oglasio. Ali je izabrao. Znaš šta je rekao? Javio Rusima i rekao, ja ću doći na sastanak BRICS-a. E, samo si nam dio. I čuje, druge strane. A Putin, imamo neke važne goste, da ne. Slušaj, puni su nam hoteli, aco. Nemam gde da te sme. Nemam gde. Nema veze, šefe, ja mogu bilo gde. Slušaj, ali ovo je sastanak političara, ti si obaveštajac. Hoćeš sa Kim Jong-om da deliš sobu? O, da! Majko. Ulaze i onda Brnobić, čekam u tvoje smernice. Čadež, predsjedniče, jel sporazum o trgovini oružja ili Ivulin? Idem ja na BRICS. Ja, vidi, Avengers i svaki od njih ima neku svoju moć. Bravo. Nešto. Šta ovi imaju? Pa svako od njih ima svoje neko ludilo. Jeste. To je definitivno. Koje podsjeća na isto je negde ludilo. Jeste. I koje podsjeća na jedno celokupno, to je više ludila u jednom ludilu. Ali ih je sastavio... Nema šta. Bez uputstva. Ja razmišljam da nije baš da u ovoj našoj zemlji, bre, ima toliko nekih... To da ih je tražio, da je išao, da je casting pravio. Pa jeste, zato što ti moraš da znaš, znači ja moram ti ponudim nešto što ti u životu nikad niko ne bi ponudio. Tačno. Razumeš? Znači imaš da dve leve... Da i ti sam ne veruješ. Ne pratiš futbal, sport, ne, i onda ti kažeš ti ćeš biti selektor. Da. Dobit ćeš milion, pet milion, deset milion. A da. Ti kažeš, oću. Jer ja nemam problem sa savjestom. Pa kak' ide, umem. Ne umem ništa. Evo viš da Branka Radujka premeštamo da bude predsjednik generalni sekretar, valjda u Fudbalskom savezu. Posle Telekoma, Carina, on čovek prelazi sad da bude predsjednik Fudbalskog saveza, iako mu treba 5 godina rada u savezu. Kako se neki ljudi... A čekaj, se on bavio sportom? Pa ne, možda je nekad ono bacao pikadu, otkud znam, ali... Šak i... Čovjek bio, dakle, direktor Telekoma za vreme žuti, pa posle direktor Carine, pa ono bio negdje u nekoj svetskim... Znači, on opstaje u svim sistemima, pa što mu ne bi dali onda, znači, onda ko veliš opstaće i futbal s ovakvim... Znaš kako su moji... Predsjednik Futbalskog saveza? Ne, nego generalni sekretar sad, ovo nešto što je... Ja sad razmišljam, druže, juče. Moji stari su to govorili. Rodi me majko sretnog pa me u bunar baci. Da. Nekim ljudima se sklapa, druže, život. Pa me i u savez za sekretara baci. Evo je Dragana Sotirovski, vraća se sa mesta gradonačelnika Niša. Posao koji je obavila... Ludilo. Mislim, vraća se ponovo na RTS. Na RTS? Da. Šta će na RTS? Ona je novinarka. Sad opet malo bude novinarka. Ma izrezaš? Da, u našem nezavisnom javnom servisu. Bila gradonačelnica i vraća se na RTS. Na onu malu platu se vraća RTS. Dopisnik iz RTS-a, šta? Pa ne znam šta će da bude. Pa ne verujem da će bude dopisnik. Da će da bude neka šefica. Daj bar emisiju da ima, ono, na kafi s Draganom. Oni njih samo rotiraju, prebacuju ih. Pa dobro, ja sam šahista, ja pomeri Martinovića na ovde. Sotirovski na G4. Jeste. A što vataš konja pa Martinović? Pa taka je figura. Izvini, pomešao sam. Liče mi. I nakon toga imamo sledeći naš izbor za predsednikovog... Čovek godine. Možda i jeste, to je ministarka za Rio Tinto, za rudarenje, Dubravka. Duda. Duda, naša Duda. Dajte, društvo, da čujemo malo Dudu koja je bila u Demostatu i nešto pričala. Jadar je jedno od najvećih ležišta jadra, odnosno litijuma u Evropi, ako je jadar ispravna reč. Jadar je jedno od najvećih ležišta jadra, odnosno litijuma u Evropi, ako je jadar ispravna reč. Jadar je jedno od najvećih ležišta jadra, odnosno litijuma u Evropi, ako je jadar ispravna reč. I on zaista sa 58.000 litijum karbonata može da nam da skoro milion električnih vozila. A to znate šta bi značilo za Srbiju. Tako da ekonomski, finansijski, za budžete lokalnih samouprava, za ceo kraj, ma za celu zemlju, pričamo 20.000 visoko kvalifikovanih radnih mesta u celom lancu, samo u eksploataciji 1.000 u izgradnji rudnika i svih procesnih postrojenja više od 3.500. Znači, pričamo o zaista izuzetnim mogućnostima ekonomskim, ali i strateškim i političkim na kraju krajeva.
Jer, znam, hvala lepo. Jadar ti je inače najveće nalazište Jadra. Da. Mislim, Jadar je na Jadru. Znači, nato, dobro sam je razumeo. Ako je, tako je, ako je, ako je, mislim, Jadar ispravna reč. A što je izgubila onu energiju koju imala onaj Polet u početku? Vidim da gleda dole i Jadar... Znaš zašto, druže? Zašto? Sad ću da ti kažem. Zato što ono istraživanje... Malo mi je oronula. Ono istraživanje koje smo ti i ja pre neki dan najavili Đorđa Vukadinovića, koji je rekao da je sada 60% skoro protiv litijuma, a bilo je 55, a verovatno je i ministarka za Rio Tinto, ovo bre, port parolka za Rio Tinto. Šta je njena funkcija? Ona je ministarka za rudarstvo i energetiku, valjda, ili samo za rudarstvo, ne znam. Ne radi ona, ne, ministarstvo to je u državi, a ona radi Ona radi za državu, verovati ili ne. Da. Dualno. Ona je infiltrirana. Ja sam baš bio ubeđen da je ona, kad Marijanti ne može, da je ona... Ona je sigurno, kao i predsednik i ovi ostali predsednikovi ljudi, čitala to istraživanje, moj druže. Ako zna da je Jadar najbogatiji Jadrom. Koje kaže da osim toga što 60%, dakle, ljudi protiv, 2/3 naroda je protiv litijuma, recimo kada to pogledaš i po nekakvim kategorijama, mladi ljudi do 40 godina, 84% su protiv. Pismeni ljudi, dakle, svi koji imaju više od osnovne škole, ozbiljan procenat, dakle, 70-80% protiv. Praktično su za samo stariji ljudi od 60 godina, većinom. Nemoj tako, ova žena ima manje od 60. Ne, pa ona je retka. Redka. Ali ona radi. A ovo su obični, ona radi i za njih. I nudi. I nudi. Sedi u podcastu i nudi. Koliko nudi? Poslove. Dakle. Za 1000 ljudi visoko školovanih, kvalifikovanih. A prvo moraju da nauče i jedna i druga i Brnabićka i Dubravka da nauče šta je Jadar i da, da nije to. Mislim, ono planina. Ono, mislim, igramo zanimljive geografije ili kopamo, čoveče. Sa planina, reka, Jadar, ne znam. Znaš, Srđo? Jama, rudarska jama. Kad je čovek glup, ima toga. Ima glupih ljudi. Dešava se, sretno. Pa ono, teško je što kažu ovi s njima, jel, živeti. Kad je čovjek ambiciozan, to možda bude jedna dobra osobina. Kad je čovjek glup i ambiciozan. Usere sve. I sebe, i sve oko sebe. Da. Ne znam što mi je sad baš to palo na pamet, dok traje ova tema, svi predsjednikovi ljudi. Za najbolje imati neku guveriranu vaspitačicu koja će da prati, da kaže, nemoj to, nemoj čuti sad, nemoj da pominje. I zamisli onda, ulazi sad na onaj sastanak gde već ovo troje. Da. Ulazi Dubravka. Predsjedniče, ja sam na Jadru, Jadar, to je na Jadru. Na planini, na kopalniku. Kaži više, Dubravka, ajde, okini ga. Ana, reci ti. Čadeš tebi i da ne pitam. Jako da sam logoped jebao. Vuli, nemoj udarati glavom u zid, dođi ovamo, čoveče, sastanak je. Zavisi njega svima. A pazi. Zato je on onako nervozan. Ko bi od njih prošao doping kontrolu? Teško. Niko. Teško. Jedino to Mamona. On je sljedeći u ovom nizu, svi predsjednikovi ljudi. Njega radi parizer. Ne. Zamisli kad vidiš ovako, žao mi je što ste moji, a ne saradnici nekog opozicijog lidera. Ko je vas poznavao, ni ujedinjena opozicija mu neće teško pati. Neće teško, ni sve ekološke organizacije. Fenomenalna ekipa. I na sve to imamo, dakle, protiv su ljudi. Jasno je da su svi protiv, vrlo malo njih... Toma Mona mi je kao Diklić u nacionalnoj klasi. Bravo. Toma Renta Hotel, bravo. Naprimer. Ima neki hotel. Ajde, nisam ja gladan. To ćeš parizer. Da tek da viš unutra kako je. Da ga vodi. De ja da ga vodi. Ga da mu... Nek radi puteve, ne znam. Jo, nemoj, molim te, pa vidi koga još imam u ekipi. I šta, ja kao krenem da pričam gluposti? Pa šta se deli? Konju, jedan. To me što, naš čovaj priča gluposti, profesionalni Kenjat. Tako je. Može jedno normalno da izgovori. E sad, na svu tu ekipu, druže, dolazi jedan čovek koji opet s druge strane je ugrožen. Njegovo ime je Martinović, moj ministar, ministar poljoprivrede. Kako, što je ugrožen? Ti ne znaš, moj prijatelj, znaš li ti da njemu država plaća 100.000 dinara za odvojen život? A šta je odvojen život? On živi u Rumi, a radi u Beogradu. I svaki dan putuje na posao i država mu odvaja... Čak iz Rume. Čak iz Rume, moj prijatelj.
100.000, kaže Nova mesečno. Juče... To nije putni trošak, nego za stres i odvojenost od... Najveć, kaže, koliko nas ministri koštaju, država plaća Martinoviću skoro 100.000 dinara za odvojen život. A neće da dođe u Beograd, on je stari Rumljanin. Jeste, kaže, najveću platu ima Dačić. Dobro. Možda je to odvojen, plaća mu država 100.000 za odvojenost od realnosti? Pa ne, znaš kako je? On ujutru krene iz Rume na posao. Ostavi ženu i plače. Plače. Dok vozi. Ostavi ženu i decu i kaže, ide tata da radi. Joj, tata, kad ćeš doći tek večeras? Joj, ali tata. Gledajte me na drugom programu RTS-a. Možda skupšte. Prespava malo ja u Beogradu, jer moram da opravdam ove troškove. Tata, ne spavaj u Beogradu, dođi u Rumu. Dođi. A kako noću u Rumu da se vraća? Znate li gde je Ruma? Pa to ima sigurno 50-60 km. Ma kako, to minimum. Minimum. Ja juče, onda naš narod juče... Gdje je 100.000 za Martinović? Sram vas. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Pa zamislite onako... kako bi vama bilo da ste odvojeni od porodice, recimo, u Šapcu. Ali on može da leti do kuće ili... On ne, može sam da leti. Pa ne, to sam mislio. I to mu plaćaju, verovatno. Da. Da. Znači, uštedi na gore. Navalio narod. Ja isto juče razmišljam. Dajte, a ovaj čovek, ponis kumo odraža, dolazi ovde. Bravo, mare, ja sam ugrožen. I kopaju mi tamo po Kumodražu, moram da kružim po obližnim selima, Mare. Užas. Zaštiti me, Mare. Užas, moram da te zaštitim. Ja želim, ja mislim, ajmo 100.000 za ovog čoveka. To je minimum. I njegovu mnogobrojnu porodicu koja plače kad on ode. Ja bi, ako mogu, jedan amandman, 150.000. Dobro, jer može. Imam pet pasa, mačku, dvoje dece. Lakše je Martinović. Pa, znaš, kako mi životinje mi, ja kad idem ujutru na posao, cvile, deca. Jer riš. Znaju da te nema do 12.1 sigurno. Kakvi? Pa ja ne dođem kući do pola jedan, čovjek. A plaća li ti Šolak odvojenost od porodice? Pa boli ga Ugo, baš ga. Briga što ti patiš. Pa, da sam u Rumi, pa... Ajde, nekako. Ja razmišljam. Znaš ti sad ja kad budem kupio bre placu u Surčinu ili u Banovcu? Pa, znaš ti koliko će meni zemom biti prvo, daleko? Tebi je druga vremenska zona u Surčinu. Potpuno. Znači, to je sat unazad. Imam jet lag dok stignem do Košutnjaka. I... Pa nemoj, misli, sprdamo se, ali teške su... Teške su teme. 100.000 za odvojenost od porodice. I onda ulazi on i... A porodica kaže, ako možete još, mi ćemo da platimo. Ne? Onda, da, onda ulazi on. Šefe, ja sam teo da te pitam, jel možeš meni da daš neke pare za odvojenost, to ja živim u Rumi, a ovdje dolazim na posao. Em se nisi spremio magarče prošli put, em si mi došao po 100 soma, nisti cicina čerka. Preselit ću te u Suboticu, ćeš da vidiš šta je odvojenost. Nemoj, molim te, pa onda mi treba 200.000. Otišlo gorivo, ne može, pa ispod 250. Pa ne ide. Pa nemoj da, vidi, to je minimum. Molim i vas, dragi gledalci, napišite. Ako neko od vas živi na Novom Beogradu, ide u Stari da radi, to je patnja. Vi svaki dan most morate pređi. Ček, aj sad, da, ono, verovatno nema takvih slučajeva, ali neko možda iz Mladenovca pa radi u Lazarevcu. Teo sam kažem Beogradu, eto, ili Lazarevac Beograd. Znači ti treba da putuješ, čovječe, ti ustaneš, bre, 3 sata ranije. Krećeš posle trećeg dnevnika na posao da bi stigao. Tačno. Martinović mora se priprema još za vreme drugog dnevnika, jer on slabije kapira. Zato on, vidiš, zato nije spreman bio. Nije. Kad ga je predsjednik. Moraš bolje da se spremiš. Kaže, ne mogu predsjedniče, ja vozim non stop. Kako da se... Koliko hoćeš para sad za to? Pa 100.000. Daj mi 100 da si... 100! Da si... Meni najmanje 3 konja. Pa nemoj, molim te, pa juče sam cici dao 100. Ne moli, sad tebi 100. Predsjednik ne moli, nema kod njega molim. Šta ću s ovima ostalima? Koji ostali? Vulin u fazonu. Meni ne treba ništa. Dao mi puti. Daj mi samo kartu za Moskvu. U jednom pravcu. Sad si došao pre 2 dana sedi, iz Moskve. Miruj, sedi, miruj. Voli Moskvu. Dakle, najveću platu ima Dačić, kaže, zarade najvećeg broja ministara u vladi su oko 150.000. Samo. Najveću ima ministar Dačić, oko 372. Pa dobro, pa jebo, 2-3 decenije jeste, nas... Jeste, oni, kako im ide radni staž u državi, ali njima raste plata. Koeficijent. Koeficijent. To je titula, znači stari SPS-ovac, koliko referent. Koliko si Dačiću na vlasti? 3 decenije. 3 decenije. 300.000. I odbiju mu one 2,5 godine što nije bio za vreme DOS-a. Ne, odbiju mu ono što je tuko Vučić. I to ti je sad onaj minus. I koliko sad, koliko sad imam? 372 soma. A Bajatović? Cince i Bajatović se gurkaju. Ivice, jel ti treba nešto? Hoćeš da ti platim parking? Pa ga zezaju na sastanku. Daj pozajmo čovjeku nešto.
Da vidiš da mu nije lako. 372. Neki dodatno normalno primaju kao članovi upravnih odbora, dok ministar poljoprivrede dobija 98.000 mesečno za odvojeni život. Ali, a vidiš da je 98, znači dve, si mu, dve su mu uzeli. A stari, rabat im dao. A gde on, ono profesorsku funkciju što obavlja negde isto van Srbije, to si zaboravio. On putuje negde da bi obezbedio leba sebi. Pa ti sad kaži da li sve zajedno, pošto žive u Rumi, a sad živi u Beogradu, pa mu je zarada sa dodatkom 300.000. Martinović? Da. Ajde. Slušaj, poljoprivreda je teška. Treba čovjek da bude dobro plaćen. Ali on poljoprivrednik? Zašto nas vređate, mislim, nas seljake? Zašto ste nam njega dali? Da nam bude... Do duše mogli smo dobiti Irenu Vujović. Ko zna? Ne, ona ti je za zaštitu. Ili Vulina. Ovo što on, znaš, kao, pa da mi čuvamo. Da mi čuvamo, da. Jel se Martinović ikad bavio poljoprivredom? Pa ne verujem, druže. Nije sigurno ni u osnovnoj školi onaj on pasulj gajio u čaši. A bio je ministar ono dal za lokalnu samoupravu. Ko će ih više povatati? Šahista to samo. Obrće. Idemo dalje da vidimo koliko nas koštaju ovi dobri ljudi. Ima i ministara kojima su primane skromnije. Znači ima i oni koji... Pa moraju da rade i privatno. Ministar zdravlja Zlatibor, evo on dosta radi privatno, prima u Kliničkom centru Srbije kao hirurg 160.000 dinara, a ne dobija ministarsku platu. Ali radio je ranije... Jeste, on je... Zemunu, u mirnom delu Zemuna. Privatnu praksu. Alo, Zlatibore, nije se mnogo mučio. Hvala. A najveći gubitnik, znači ono jad, beda, tuga, socijalni slučaj. Sadašnji ministar inostranih poslova, koji je Marko, koji je kao ambasador u Srbiji, Srbije u Americi, do formiranja aktualne vlade zarađivao mesečno 5.860 eura. Druže, po Amerika je to druže, pa ne može tamo se bruka. A od maja kao ministar 168.000 sam. Joj, nema ni 1000 dinara. Zglajzomare. E, njega zezaju Cica i Bajat, Panjeva i Dačić i Martinović zezaju. Kad god prođu, bacimo ono po evro, znaš, ono, ko babaseri. Ovaj. Ajde, ajde, uzmi, znamo da nemaš. A, dečko, ajde, začas mi sredi šoferku, mi izbriši. Znaš, ono, zamišljam Bajatovića, kad sedne, znaš, sednica vlade, pa vadi ono 16 mobilnih, ono, ključeve od kola, ono, seljačke, ono. E, gde su mi pljuge? Vidi, e, ajde, ti bržeš, trčiš, ajde otrči do, evo ti 100 evra zadrži kusur, kupi mi pljuge. Bravo, jedne pljuge, na, a sobranje, na, sobra crna. Ruske, brate. Da sve ne, šarene, bude to. Šarene, one da nervira Vučić. Kaže, ima i onih koji ne primaju ništa od države. Lepo. Kao ministar bez portfelja. Evo ti ja ne primamo ništa. Ne, evo mi. Ministar bez portfelja. Da ti ne kažem šta. Jeste, bolje da ništa. Nenad Popović posjeduje, kako je prijavio, više stanova, garaža i zemljišta, kao i udela uglavnom 100%-nih u čak 19 firmi. Pa šta će mu ova plata, ovo što se ovi zezaju? Čekaj, on je ministar? Bez portfelja. On je samo teo da ima značku. Ma da ima značku samo. Radnička akcija. On to za staž. Ma da. Nije njemu. Jebe, glova, ja ću da obrnem. Lupam neki reke tamo. Nekako kažu, dajem pare na kamatu. Bravo. Šta si ti banka? Nisam, nego ja zelenaš. Pomažem ljudima. A kad ne plate, lomim prste. Ne, rešavamo. Ne njima, deci, to su mali prsti. Tako. Kaže, prijavio da ima još i automobil, motocikl i dva čamca. Dvoglavi Arapi. I motocikl? Među najviš... Motor, bicikl. Među najvišim zaradama i plata ministarke pravde, Maje Popović, 158.000. Dobro, to je u redu. Pravosuđe nam funkcioniše dobro. Pa mislim, i to je realna plata negde. Ona može od 1. do 18. u mjesecu. Al zato nadoknada za članstvo u Visokom savezu tužilaštva još 150.000. Pa ajde, daj mi 100% na platu. Da ne krca platu. Da pa ne da krca. Bom. I oni platu ostavljaju sa strane. Da bom. To, mislim, sramota. A žive od dividendi. Od i sponzorstava. I bitno mi da spomenem mog sponzora. Da, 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 samo da kažem, sponzor ovoga, vlada Srbije, hvala predsjedniku. Ne da. Vlada, privatne firme, Burazir. Fenomenalno. Rast u prihodima je posle formiranja vlasti u državi osjetila i Ana Brnabić, koja je kao premijerka zarađivala nešto više od 145.000, a sad ima 211. Pa znam, brate, ali znaš koliko je njoj infostanu Jovankine vile? Istina, a koliko je koštalo renoviranje Jovankine vile? Koje ona nije platila. Pa ne, najbolje da ona plaća, čovječe, podstanar. Kad si podstanar, pa ti rikne bojler, pa ne plaćaš, jel tako? Zoveš gazdu. Zoveš gazdu, kaš, čekaj, stanodavac, ovde, molim te, reši ovo, tako i ona zove
Mislim, ali ona, ona ima i dosta troškova, mislim, ima, često izlazi. Ne. Pa mislim, mora, ona je solo. I, jeste i ovaj, ima mnoge obaveze, druge, treba organizovati žurke, pa, Twitter, vidi, akcije. Na, kažem ti, pa samo zamisli koliko, koliko njoj spremačica treba i ovih žena što pomažu po kući da ona to sve očisti. Nema e sad vidi i ovo, druže. Neki ljudi, ovaj, kao recimo Milica Đurđević-Stamenkovski, ministarka za brigu o porodici, ima platu od nepunih 150.000 dinara, dvosoban stan i 13 godina star Mercedes B klase. A ti si tek počela. Da, to sam teo ti kažem. Ona je na, na probnom radu, ona nije još za stalno primjer. Bravo, ti si ono osnovni nivo. Naprednjak početnik. Tako je. Da, do, vidi, ona je koliko do juče, još se nisu osušili oni grafiti Milica Lažljivica izdajnica. Ne, da, ne. Do juče svašta pričala o predsedniku. Nema više, ali sad je gotovo, nema zaveta više. Zavet, nema. Kaput, gotovo. Pa za 150.000 ne, nema zaveta. Ne, ja se više ovim desničarima svojim. Ne, neće da ih vidi očima. Tako da, eto, druže moj, to su a, svi dobro. Predsednikovi ljudi, bar ove koje sam ja pokupio za početak. Nije to, nije to mare, strašno. Ja ne znam da li ti ljudi uspevaju da, da sastave kraj s krajem. Pa teško. Da. Vidiš kako? Oni uđu u prodavnicu i kažu, vi kolike su cene sunce. E, da, ne, ne ulaze oni u prodavnicu, zato što oni imaju, sad će skupština opet da, da se zalaufa, restoran dole jeftin. Jest. I krkenzi, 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 pa daj mi za poneti. I tu se uštedi. Kupuju kuvano. Da, da, da. Gotova jela, razumeš? Tako ja, Srki, radim. Imam jedno divno mesto gde je sve domaća hrana i kupujem kuvanu hranu. Onda nekad kad ima dobra jela, uzmem dva jela pa jedno zamrznem. Pa onda vadim kad moja, mi treba. Moja keva je radila u politici. U desku je bila lektor i oni su imali divan ekspres restoran u politici. Znaš. I doduše, od onog gostovanja Šešelja na TV Politika kad je uno pištolju Maksoviziju, obezbeđenje je uvek posle toga bilo pooštreno, pa onda deće, šta će, ja uvek kažem idem kod mame i onda odem u restoran dole da, da, da jedem. E, tu je bilo džab džabe, da je bilo, verovatno i dalje postoji, ne znam, za zaposlene, odlična klopa, e, i sad zamisli da imaš to svaki dan. Mm-hmm. Izbor jela 10, 15, 20, nosiš kući, jedeš, piješ, dovedeš iz familije. Dovedeš si, sve. Praviš svadbu u skupštinskom restoranu, jer ti je džabe. Nema i tebi od tih bednih 150.000 ostane 120. Tačno. Jer si 30 potrošio na, na... Jer inače da trošiš ovako za hranu od 150.000 ostalo bi ti 50. Kako bio bi u dugovo bi još. Još znači, ako je četvoročana bi... porodica recimo pa... Cene su, kažem ti, ono, čokolada za kuvanje 200 grama, ne znam, 650-700 dinara čovječe. Skupo. Skupo. A zato postoje, evo. Dakle, šta vi kažete na sve ovo? Idemo na prve reklame. Vi već. Nam pišite, već, druže, verovo ili ne. Pišite nam šta mislite i dajte još nekog od predsednikovih ljudi. Nije predsedniku Vučiću lako sa ovom ekipom, ali kažem, sam ih je biro. Sam pao, sam se ubio, brate. To nema, je i sad znaš. Mora nosi svoj krst i da nismo se druži s njim. Ti mi rekli, evo ti uzmi ovog, ovo je moj jedan, nije mnogo pametan, ali... Da, ali ekipa mu je... Ali je poslušna. Jeste. I, a vidiš da to uvek nije dobro. To što ti stalno klimaju glavom, treba nekad i na nešto urade za tebe, a da ne naprave požar. Dobro, zato ima Mileta Dodika koji neće uvek da klima glavom. Ja zaboravio sam, da. Ja, izvini, zaboravio sam. Ima Mileta s druge strane Drine. I s ove. Ima još, Mile naravno... Mile mu i s one i s ove strane Drine. Ima još, naravno, tu ljudi. Dajte vi, kažete ko vam je omiljeni predsednikov čovek ili svi predsednikovi ljudi. Ja mislim da oni idu u ekipi. Pa Siniša Mali. Sad je sledeći, da, tako mislim... je. Sledeći je Mali, ali koga vi baš obožavate? Posle pauze imamo jedan demanti koji će vam se svideti. Ja sam juče bio radostan, a imamo i mnogo još nekih drugih tema, zato ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Nakon prvog dela emisije, svi predsednikovi ljudi, u drugom delu emisije imamo jednu love story koja će početi demantijem predsednika Jedinstvene Srbije Dragana Markovića Palme, koji je juče rekao da je sve laž, Srđane. Sve za ljubav. Rekao, ovih dana ću izaći na jednu televiziju koja nije Šolakova, normalno, i sve ću da kažem. Znači, ne daj da nas rastave ovi ljudi zli. Daj mi harmoniku, jer morim u srcu mome živiš samo ti. Žive Livice. Ajde, nek smo mi živi zdravi. Ha! Ajde da vidimo ti i ja sad i gledaoci. A zašto smo ljubomorni kad se neko voli i hoćemo da rasturimo dobru vezu? Čekaj, znači, ako sam ja dobro razumeo, Palma je demantovao da je pukla ljubav između njega i Ivice Dačića. Apsolutno. Znači,
To... Jači nego ikad. Jači, vole se. Vole se. Strast. Sad jedino ne mogu da se grle jer dobro, kako, malo su ne onako, ne može. Izgledaju kod vas sumo rvače na treningu, čovječe. Ali zašto smo takvi ljudi, ja juče razmišljam. Zašto čim osetimo da se neko voli, mi rastorimo? Mare. Jer rekli smo juče, Haris i Melinda, Dragana Mirković i njen muž, pa Palma i Ivica. Nemojte, nemoj, mnogo je. Nemoj, baš tim redom. I vidi, to narod hoće da vidi. Znaš, razvod, ko je, zašto je, su se razveli, zašto su se voli razveli. Voli sapunicu naroda gleda. To ti kažem. Tako da ovo je samo jedan jeftin trik, pokušaj i drago mi je da je ljubav pobedila. Ovo me podsjeća kao recimo kad imamo poznat par, na primjer u bračni par i onda stalno oko njih. Da, i oni, ne znam da li ste primetili sad, oni često to... reklamuje da je kraj. Naša poznata pevačica i naš poznati, ne znam, su... I ti onda uđeš u to i onda pogledaš, a tekst ide ovako, otprilike. Zna se da su jedan od najskladnijih parova, međutim, yes. I onda nešto od pre 20 godina. I onda reklamuje da je kraj, članak ide, gledali su zajedno film, on je zaspao i ona mu je rekla, kraj je. To je. Otprilike to. Ova, i stvarno mislite da ćete da navučete ljude da kliču na to. Možda i hoćete, otkud znam. Palma i Ivica bridu sad u paraliju. I zašto? I ovo mi je bila ta vrsta trača. Vole se ljudi godinama taj, i naročito ti brakovi koji opstanu 40 godina. Jedan od najskladnijih brakova na našoj političkoj sceni. Tolke su koalicije pucale, oni su Srđani ostali zajedno. Sad da prave žurku, da proslave 20 godina zajedno. Da dođe i Ivica u Jagodinu malo. Nego šta, nego će u Jagodinu da dođe. Da dođe malo da se provedemo. Mozarta da dovedu da im svira na ubci i Beethovena. I Baha. Baha kao svi predrubu. Svi da dođe kao predrubu. I da se napravi jedna velika žurka, Informer to da prenosi live. Šta ti bre, Vučko bre, da vrti stolicu bre tu pred gostima? Šta rade ovi Šolakovci, ova opozicija? Zašto bre Šolakovci, što nas sad? Pa nismo sigurni. Pa ja sam kod Nevene to čuo, a Nevena ko zna gde je saznala? Znaš ti kakvi smo mi, sve saznamo? A Ivica je rekao sigurno, javio. I to kaže, nije poslao on, nego potpredsednik neki Palmin rekao, slušajte, gotovo je. Kakve su vam to fore? Da promeniš Palma potpredsednika. Pa na šta to liči? Hoće Sivicu da te posvađa. Ne znam koji je ono brak svetski, recimo, koji se raspao u posljednje vreme, ne mogu sad baš da se setim, ko se sve razvodi. Pa ovo ti je ko Brad Pitt i Angelina, kad su se rastali, ali ovi će dostanu. I jeste, i oni imaju dece ko Brad i Angelina. Jeste, treba ovi imaju milioni. Tegliti sve, nahraniti. Tako je, ali ovi nemaju tu ostavinu da rešavaju. Nemaju. Ništa. Ništa. Ko preuzima Krkobabića, to je Vučić preuzeo. Oni sve izdele između sebe. U starateljskoj stranci, porodici. U svakom slučaju, dobro je. Odlično. I velika sreća da smo čuli taj demanti i da sam sad miran. Ti si vidio kako sam se ja juče potresao? Vidi, ja sam suzu pustio sinoć kad sam pomislio, Bože, nećemo više Palmu i Ivicu gledati zajedno. To onu mušku najtežu si na jastog pustio. Znam, Srđane, znam. Drago mi je zbog toga, vidi. Velika je stvar. Da je ljubav pobedila i da... Počnimo ljubav iz početka. Da se Palma nije sklonio sa Ivice, što nije. Se kaže. Sad mogu još dok bude lepih dana, možda Miholjsko leto u oktobru, odu u paraliju malo sami. Mislim, obe stranke zajedno. Pa, vidi. SPS-a ima malo više nego ovih jedinstvenih. Jeste. Ali ljubav im je jedinstvena. Jedinstvena ljubav. Mogli bi jedan kombi da iznajme i dodu sad u paraliju. Se malo opustena da nakon vidi. Svega ovoga. Ajmo ovdje da uključimo malo sad vas, pa ćemo posle ponovo da ubacimo još neke od tema, svašta smo vam naspremali za ovo jutro. Kaže, Nikola, dobio sam upravo informaciju da je omogućeno polaganje vožnje za D kategoriju ljudima sa probnom B dozvolom. E sad ti kažeš zašto? Zbog nedostatka vozača autobusa. Znači, hoćeš da voziš, nema ko da nam vozi autobus. Nema više, nema. I sad, znači, pazi se autobusa. Pazi se, kad ulaziš, jeste, jer sad, pa dobro, Srđane, znaš zašto je to? Predsjednik je jednom to objašnjavao. Zato što mi sad mnogo dobro živimo. I neće više niko da bude ni vozač, ni varilac, ni zemljoradnik. Nema to više. Sad svi hoćemo u IT sektor, industrija, fabrike, rudnici. Moderno, moderno. Da, vidi, kramp je danas ono must have. Must have je kramp. To je... Modni asesori, što se kaže, modni detalj. Dragana, ali ne Sotirovski, kaže Ivica i Palmica. Ivica i Palmica. Yes. Divno zvuči. Bajatović puši Tompuse ko Hiba, jedan košta 100 evra. Barba sa bulevara, pa barba majkom, pa neće Bajatović da puši. A šta znao, će mota duvan? Šta bi onaj klasik, partner. Partner, vek. Vek. Vikend.
formula, point. Pa nemoj, molim vas. Zamisli, Bajato izođe s tom lovom i mota. Tamam posla. Mene čudi da i pije ovaj, ta pića, sva ne, mislim, ne bi onako bio crven od kvalitetnih pića. Daj mi jagnjetinu sa zlatnim listićima. Znaš kao, pospi umjesto peršun. Gledam ga pre neki dan, na ovom skupštinskom odboru sedi, onako, druže moj, ima jako, jako, ovako, ko ova boja, ono, Pinokijevih pantalona. Trigliceridi, pritisak, ne smijem ni da pitam. Ništa ne pita. Plata mu je mala, koliko mu, kad mu stigne izveštaj, razumeš? Na vaše trigliceride leglo je još kilo masti. Kaže, alo, koda sam logoped, jutro ste na vrhunskom nivou. To je verovatno za Vučića, ono, kad mu izvi dođu i on ne može da ih povata. Ajmo dalje. Malo znam o litijum karbonatu, još manje o iskopavanju i rudarenju. Mogu li da bude ministarka? Da, Jelena. E, da. Jelena, ali morate ništa da ne znate. Znači, baš ništa. Ne može, malo znam. Pa onda imam neki, ja sam povezala nešto što sam učila. Nema. Znači, gradivo da se zaboravi. Ukinuti mu apanažu za odvojen život, jer kako god da se, kako god da se okrene, on je jednim uvom u rumi. Dobro, jest Miroslave, ali pa sad... Pa da mu skinu deo odvojenosti od života. Nemoj da me zezaš, uvijek ti jedno uvo dobacuje do rume. Koliko čuješ u rumi šta se dešava? Pa slabo, slabo čujem šefe, ja nisam gubiš kontakt, uopšte bio u umi. Zbog zgrade neki. Nisam uopšte u umi, ni bio, gubiš kontakt. Marko, Marko, imam više od 70 godina i nisam za kopanje litijuma. Pozdrav, redovno vas gledam, super ste. Verujem, Stevane, nego kažem, među onim ljudima koji su za, najviše onih koji su preko 60 godina i sa obrazovanjem ne većim od, višim od osnovne škole. To kaže istraživanje, a to ne znači da je mnogo ljudi koji su preko 60 godina protiv. Sigurno su. Mislim, vrlo je mali broj ljudi koji su za, tako da... Kaže, možda nađu ibar u Jadru. Možda. Pa kako je krenula ova... Prvo da... Ja mislim na njih Vučić preslišao. Ajmo sad da vidimo koje selo ispod Tekerišu. Jadranska Lešnica. Nije, to je na drugu stranu. Znači, sedi opet ja moram sve toponime da nabrajam. Sve će morati. Ništa, kad te pitati, samo pogledaj u mene. Kaže, da dođe on na sednicu parlamenta. Pa zamisli da pusti njih, stvarno. Ajde sad, kad te budu pitali šta ćemo raditi da zaštitimo naš narod, šta ti kažeš? Ukopat ćemo ih u rudnik. O, jebe. O, ajde ti. Daj mi taj parizer, dangle. Ajde ti, Tomu. O, nemoj, Tomu. De, Vulin, ne udaraj više glavom u zid. Idi, Čadež, spreči ga. Jesi sa nama, Vuline. Da, dobro. Čadež, ajde, ti si normalan. Jesam, a ti ne možeš u skupštinu. Ne, on ide u paketu s Tomom Monom. I to sad. Jeste onako u kadru, deluju ono, kao crtani film. Kao onaj film, ajde, neću da imenujem kako se zove, ovaj i ovaj, nema veze. Dobro, znam tačno koji su. Dražen iz Zagreba kaže, mojih top 3 najglupljih predsjednikovih ljudi, Toma Mona, Dragan Vučićević i Brnaba. Dobro. I pas mu Mile Dodik. A što ja? Ja sam nezavisni novinar. Mislim, ja ne znam zašto onakvog čoveka... Kaže... Mesečne karte koja ne postoji jer je bila 28.000 pre 5 godina. Ja u vojsci za odvojenost od porodice Topola Beograd dobijam 11.000 dinara i to sa dokazima. Ali Blaža, ti nisi ministar u vladi, druže. Nije tvoja porodica isto što i ministrova porodica. E tu, bravo Srđane, hvala ti na tom pitanju. Jer kad je ministar odvojen od svoje porodice, nije isto. Šta radi Blažo u vojsci? U vojsci. Ajde, bre, Blažo, pa vidi. Ti jedeš palačinke, druže, redom. Ti dobiješ sa džemom. Sa džemom, od šipurka. Od šipurka. Ne od šipurka, od predsjednika. Od predsjednika, lično ti je šipurka, ovaj predsjednik. A njegovi ljudi su služili. Ako nisu poispuštali tanjire u kasar, jel možda poneseš dva tanjira? Nemoj, molim te, uzmi jedan. Zato nismo vidjeli kako ovi jedu, nego samo smo vidjeli kako on peče i to mu proliva. A da li smo vidjeli kako ostali ministri donose? Ne, samo predsjednik. Ostali ministri da donose... Gde ćeš ti? I odo se slika, beži mi iz kadra. Kvariš sliku. Nisi oprao ruke. Evo, Marko nam kaže, mi to nismo znali, dobro. Jeste Martinović radio u poljoprivredi i zato je... Šta je radio? Pa kaže da je, su ga stavljali na sred polja da plaši ptice. Bio je zaposlen na poziciji strašila. To je odgovor na... To je titula, Marko, šta se smeješ? Ali da nije njega, šta bi ti jeo? Koji kukuruz? Radio je u njivi. Pa je obrađivo zemlju? Ma jok, imao je status strašila. Tero je. Tero je ljude. E, vidiš, njega bi mogli da pošalju u zapadnu Srbiju, neće više niko ništa teti da gaji. Onda će,
krenuti neće sam. Seljaci neće seljaci smeti da izlaze. Više ići na njivu. A to sam ja dođi slovo, a on onako raširen tamo. Na... Šta radite, ministre? Plašim. Zbog Martinovića jesu svi poslanici i ministri iz Beograda. Srđane kopaju i kod nas po Rumi, čak i oko Martinovićeve zgrade ne može jadan da priđe porodici. Hvala vam, Snež. Hvala vam. Znao sam ja da je to muka velika. Sprdamo se, nemoj. Sprdamo se. Milane, odličan je vic, ali nisam siguran da mogu baš da ga pročitam u jutarnjem programu, ali odličan. Mm. Da vidimo šta kažete. Da li je Čadež skinuo lak sa malića? Malog prsta. Ajmo da vidimo dalje. Nemojte... Aha. Vjerovatno i porodica prima nadoknadu za odvojen život od njega. Pa, da, platite mu, molim vas... Njemu nadoknada za odvojenost od porodice, porodici nadoknada za... A čekaj, što ti plaćamo kad je tvoja porodica tražila da se odvoje, da malo odmore ljudi? Pa ti plati jer je to po zakonu. Da, da, na porodici je važno da nisi kod kuće. Nemojte Martina, na njega se Vučić dere na RTS-u. Zamislite šta mu radi nasamo. Zamišljam. Vulin je čudo sad... Prima kad... i za to nadoknadu, ne brini. Sigurno, da. Vulin je čudo sad kad stavi beli cvet u razbarušenom u kosu, pljunuti Mira Marković. Vođine perjanice, fali im samo katran, a gospođa Cica da nadoknadi onih 200.000 evrova što je u hotelu Miločer ukrali iz novčanika. Ne znam da je... Ukrali 200.000. A, co sine, teta Cica je. Opljačkali. Teto, opet, pa svaki dan me zove, šta je sad? Opljačkana sam. Pa znam, zato sam ti dao pa... dodatnu platu. Imate sad još jednu platu u kući. Zaposlio sam ti i ovu. Pa i država je opljačkana, pa se ne buni. Kaže Dragan, malo o kulturi ako može, može Dragane, kaže trenutno je u Čačku, u kulturnom centru, velika grafička izložba preko 250 umetnika iz celog sveta. Lepo, pozdrav za Čačak. Lepo. Posle svi kod Boleta na klopu. Imate, ima puno poruka Srki naših, hajde kažemo, starih sugrađana od 60 godina, koji redovno kažu, ja imam 80 godina, protiv sam, 67 godina, protiv sam, 72 godine, protiv sam. Ne odnosi se to na vas, kažem samo vaši vršnjaci, jedan deo vaših vršnjaka... Ajde da ustanovimo da, da to, penzioneri su, ovi su, oni su, ne odnosi se prvo na našu publiku. To sigurno. Drugo, koliko penzionera znamo samo u familiji. Koji evo, nicu za lit, nicu moju, za vlast. Pitaj moju Kevu šta istina, misli. Istina, ove, istina. Strašno je da, da jedna stara žena tako psuje. Ali nema već, ove, evo, Vule. Vule, recimo, imamo i suprotno mišljenje. Kaže, ja sam za kopanje. Dobro. Temelja za nove i veće zatvore. Zatvori. Grade onolike školetine, a zatvori nam ovolicni. I zamisli kad krene... Treba će nam zatvori, dobar je Vule. Preseko predsjednik Vrpcu za kopanje zatvora. Znaš, pa onda, evo, tu ćemo, imat ćemo ovde. Pa... Zatvor na vodi. Zatvor na vodi. Da bude lepo tu sve. Nema vode. Nema ali, vode, doduše. Malo smo tanki da, s vodom. Da, da, da. Golo je. Golo je prilično. Jutro, dobri ljudi iz skupštinskog restorana, pojedinim ministrima, poslanicima i tako dalje, nosi se hrana spremljena za slavu. Pa dobro, jel treba da spremaju, draga moja, slavu u svojoj kući? Još ako je posna slava, pa da smrdi cela kuća ja da sam, na prebranac. Ja da sam poslanik ili, ne daj Bože, ministar, ja bi goste u skupštinu dovodio. Je, pa tako, brate. Brnaba je. Drži ono žito, ovi se prekrste kad da, je vide. Da, verujem da oni mogu u razne... Krstio bi se i ko nije kršten, verujem. I koje druge vere. Uzmite žito, sama sam ga i dodala sa malo LSD ekstrakta i... Da vidite što je žito. Mislim, ono, direktno pričaš sa svecom. I sve vreme kuca tweet. Jednom rukom, ne? Jedno... Siniša, selektor Mali, 24 stana, doktor tima, Smrt Lončar, na klupi Maja Preletačević, Cica, zaposli mi decu, Babić 2 minuta, Martinović, Slonovsko uvo. Poručuju kafani. Nebojša kaže, Beograd pun stranih turista, uglavnom Turci. Kako se ovi iz vlasti ponašaju, poželim da ostanu ko nekad. Dobro, Turci, Turci, zašto Turci? Ana, tugo mojih dana, kažu naši gledaoci. Dragan Bujošević, Željko Mitrović, Dragan Vučićević, Marić, mislim da su ovo omiljeni Vučićevi ljudi, a moji su Mare i Srki. Dobro, vi sad ste prebacili na ovaj medijski deo, može i to, ali ovaj, pre svega to su ovi koji sa Vučićem svaki dan rade. Ja razmišljam, ja da imam takve saradnike, ja bi Srđane dao ostavku, otišao bi kući. Ko da da ostavku? Pa mislim ja da sam na Vučićevo mesto. Pa nisi na Vučićevo mesto. A zato ti nisi pa predsednik. Da da ostavku. Pa najlakše je dati ostavku, Mare. Najlakše je reći jeste kriv sam, zagovno sam, izvite. Znaš, ne ide to tako. Ne ide.
Jednom kad uvatiš vlast, ne puštaš. Ušla, dala baba dinar, a? Misliš da je to? A sad uzela kredit. A inače, pričali smo juče kako je naš predsednik, evo juče je stigo Izraelac. Baba bre, dala dinar, ugradila silikone, promenila... Predsedniku još samo fali da mu dođe predsednik Hamasa. I onda smo zaista... Evo, jesmo rekli, namireni Ameri, namireni Francuzi, Nemci, Rusi, Ukrajinci, Kinezi, bravo, Arapi još ranije. I sada je došao predsednik Izraela sledeće nedelje da dođe lider Hamasa, koji još uvek živ, jedan. Ako je, da. Ako je. Ali nezgodno je, znaš, tu brzo ih ubijaju ovi. Da. I možda Hamasu može da ponudi... U Hamasu se menjaju kao direktori Rio Tinta. Šta vama da ponudim? Imam dobar pogrebni paket. Jel vam treba, imam, ako ćete se sahraniti, znam da vas ovi sad... ja sam im prodao rakete, pa to pobiće vas sigurno. Sad vidi, on juče prima Izraelca. Dok se Lin Wu šeta po Moskvi, to je ta naša politika na 7 stubova. Mi smo raskrečeni kao Jean-Claude Van Damme u krvavom sportu. Bukval. I sad, druže, znaš kako se ta igra završava? Nije ovo prvi put da velike sile se zaljube u nekog diktatora, nekog predsednika autokratu. Dešava se to. Mnogo je puta u istoriji, pa čak i našoj. Imali smo Miloševića, koji je bio faktor mira i stabilnosti, a onda postao balkanski kasapin. Sve za par godina. Ta igra se obično završava tako što velike sile kažu, sad nam je dosta da si igramo ovoga, moramo tu nešto da promenimo, Aco, nećemo te više zvati. I taj dan prestanu da ga zovu svi, jer više nije zanimljiva igračka. I ona scena Pablo Escobar sam na bazenu gde razmišlja šta dalje. I sad vidi šta ćeš, druže. Pa dobro. Tako da to šlihtanje velikima, bacanje euforica s njima, pa se oni malo kao jao vidi sirovi Balkanci, ali duhoviti, i imaju svašta da prodaju. Samo uzmi u obzir protok vremena. Mm? Našeg i njihovog. Znači imaš 12 godina si već uložio u ovo. Prema tome... Njima je cilj što duže. Što duže. Ne što bolje. Tako je. I da to traje. I traje. Šta oni recimo sutra odluče, prelome, a i govore da će politika Evropske unije ići u tom pravcu, da prime sve države koje su van, da prime u Evropsku uniju. A sad će biti u fazonu. Nemoj, molim te, pa smo rekli. Mene da primite. Ne, primit ćemo Srbiju. Bez tebe. Kako bez Samo mene? On nije član. A ovo što sam do sad radio, pa šta si radio, radio si. Mi smo zadovoljni, dao si nam rudnike, dao si nam sve što smo oko Kosova pričali, sve. I sad si slobodan, kako bi Šta se dešava na Kosovu dok čekamo predsednika? Ja ništa nisam novo, ništa novo, naravno. Pustili su ovu četvoricu da se brane sa juče slobode. Juče jeste bio opet protest naših ljudi da. Ispred policije. Baš je onako... E sad, znaš šta je meni čudno bilo? Jedna stvar koju onaj advokat rekao, ćelavi s brkovima onaj. Advokat ovih momaka uhapšene. I rekao je nešto, onako u prolazu sam čuo kao, pa jeste i jedni i drugi i mi smo, šta smo mi? Mislim, ne znam, zato što ne znam šta je situacija, da li su oni nešto radili pa su uhapšeni ili su samo vikali ili su, ne znam. Ovi momci na ulici su zviždali zašto je Kurti došao. Ništa više pa zato pitam, kad ovaj advokat kaže dobro jeste i mi smo, ili nisam dobro razumeo, kao svako je, obe strane su nešto u tom kontekstu, pogrešili smo i mi i oni. Znači nešto vam je bilo, a šta, ne znam, šta smo okay, ako jesmo. Pa evo Srđane, sad već 19 sati i 28 minuta do velikog obraćanja, pa ćemo čuti valjda onda neke stvari. To mu dođe skoro pa sutra, a? To je sutra. Sutra uveče, kad će? Jao, ne znam, živ više nisam, izgoreh od čekanja. Gde će da nam se objavi? Pa iz predsjedništva, na svim kanalima? Iz predsjedništva, najbolje na svim iz predsjedništva, kanalima. Pa svi da prenosimo. Naravno, konferencija za narod. I onda da svi sednemo i da gledamo. On jedva čeka. Prvih 3 minuta diše. Tako je. Ništa ne kaže. Zabrinut je. Hvala. Situacija je kritična. Jeste. Evo, cela. Sad ću vam reći šta ćemo preduzeti. Ajde da vidimo. Kaže, dobro jutro, dobri ljudi. Duda je zatrokirala kao da je stondirana. Jeste, malo je delovala. Malo je ona. Malo. A šta ti radiš? Ovi su mi na nekoj brzini, a ti? Pa ja sam... Ona... Herojina. Kaže, Veselin Martinović je Trumpu kao znak podrške ponudio svoj uvo. Bravo. Kao Van Gogh. Dobro, to je u redu. Kako ste zaboravili doktora Petra Petkovića? A, ovaj za Kosovo što se nervira kao.
direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Jeste. I nje ima tu. O, pa tu je Bakarec, pa tu je Đuka, pa tu je Rističević, pa tu je Atlagić. Hvala Slobodane, kaže, od posla nisam svaka čast, sad vas gledam prvi put. Ja sam sa porodicem emigriruo u Nemačku. Plačem od smeha, svaka vam čast. Zavarivač sam, ali tu je crna rupa, brale moj. Zavarivač. Zavarivač, u Nemačku, nema sad bari po Nemačkoj. Naravno. Kaže Marko, ovde penzioner, ako može da zaposlite jednog prevodioca, ja ništa Đedovićku nisam razumeo. Nismo ni mi, prijatelju, ni mi nismo. Nije zato što si penzioner. Ne, kaže, ja mislio da priča o Jadro keksu. Kaže, Milan, ja imam 69 godina, duplo sam protiv. Dobro je, momci i devojke, idemo dalje. Penzioner Mile, 71 godina, protiv kopanja. Pozdrav, super ste, momci, pozdrav. Martinović na njivi ima funkciju status quo. Ne zaboravite Marka Đurića, nismo ga zaboravili, ali on je najviše nagrabusio, njemu smanjena plata, još morao se vratiti iz Amerike u Srbiju. Katastrofa. Zamisli koliko je on zglajzo tamo. Totalno. Man je tamo, ono, Amerika krenuo da malo... Zemlja velika, međutim... Da drogira po Americi. On je, vidiš, američki čovek, a on nas drži sa Amerima, Vulin sa Rusima. Pa jeste, ali radi za dinare, Marko. Plata ne mu ide. Je, ajde. Nele kaže, akcija Srbija, popust do 70%. Dobro. Sad ko kupi, dobije dve njive za jednu. Kaže, nemojte obavezno, pogledajte, morate da nam date šta je tačno, konkretno tu, da bismo znali, ne smemo u programu baš da pustimo sve dok ne proverimo. E, a umeđu vremenu, evo, neko nas gleda ovde od naših kamermana ne, nego, na telefon. Mislim da si pustio. Ne, nisam ne, ništa pustio. Ne. Kaži Srđo poruku, odnosno pročitaj Marko slobodno. Nam kaže da napušta Beograd, kaže, Beograd odlazim u Bezdan na Bajskom kanalu, drugačija atmosfera, opuštenije, zdravije, pozdrav, uživaj tamo, brate. Dobro, lepo se provedi, da ako ti je to dobro, neka je. A Drobnjak kaže, legenda za puteve i zezanje. Legenda, yes. A jeste, jeste. E, ali Drobnjak je drugar. Njega vodiš onako, on vodi, ide da gleda. Pa ono. Vodiš i onda ga tovariš, posle trećeg pića kreneš, znaš. Ajde, jesi popio. Jesu, šefe. Mikula. Ni pravi, pravi Mikula. Pravi je Mikula. A Micko biće Zaga Dolovac? E, da, to... Pitaćemo Hila za... On je... On njoj se ne zna mnogo. Ne zna se. E, ti si mene malo pre nešto pitao u vezi s tim kako je stanje trenutno na Kosovu. I juče su nas ljudi... Tačije, na Twitteru su nas obavestili i šta je, neko je lepo popakovo, šta je sve na Kosovu otišlo od kako je Vučić tu. Dajte da vidimo društvo ovo. Dinar, pozivni broj, Gazivode, katastar, srpski izbori, granica na Jarinju i Brnjaku, Trepča, kontrola leta, registarske tablice, srpski policajci, lične karte, diplome, olimpijski komitet, sankcije na srpsku robu, opštinske uprave, Banjska. Hvala, lepo. I ja mislim da ali još ima da se dopiše ovde. Da, ali ostale su najvažnije institucije, zdravstvo i školstvo. Jeste, još to neki dan, verovatno. Nemojte da lažete. Još neki, da, izmislili ste to. Izmislili ste. Da su sve institucije. Pa druže moj, pa dobro, malo i ovo sve od Briselskog sporazuma na ovamo, u miru. Ne znam, Mare, šta bih ti rekao, sigurno je ovo neka strategija. Ja pamtim da je predsednik rekao da vodimo 5-0. Da. Pa nisu baš izjednačili. Ne, a da ne pričamo to. 5-0, Aco Srbine, ovo, ono, ne dam ovo, ne dam ono. Samo probajte, udarite jednog, samo pipnite. Pipnite, ne, da ih ulećemo, pipaju. Ulećemo, pobićemo. Da, da, vojska ovamo, tamo, ništa od ta posla. Eto, moji prijatelji, čisto da vidimo. Asin zaprecio. Čega tu ima? E sad, Burazeru, izašla je jedna, ja sam je nazvao Auglupeli liste, lista najgorih zemalja, odnosno država na svetu. Najgorih. I mnogo sam se iznervirao zbog ovog teksta. Objavljena je lista najboljih zemalja na svetu, ali i najgorih. Pozicija Srbije je teška bruka, a opis još tužniji, odražava nejasnoće i protivrečnosti moderne Evrope. I sad vidi ovo. Švajcarska je proglašena za najbolju zemlju na svetu, treću godinu za redom, prema novom istraživanju. Srbija je na drugom kraju liste. Kaže analiza... Neko na drugom mestu. Analiza je uključila ocene više od 17.000 ljudi širom sveta o tome kako se svaka nacija rangira u kategorijama kao što su moć,
otvorenost za biznis i kulturni uticaj. Na vrhu liste najboljih ponovo se našla Švajcarska, koja je skoro svake godine na prvo mesto 2017. Srbija na 88. mestu od 89 država. A ko je na 89. Samo Belorusija. Kaže, na listi se čak našlo 89 zemalja i Srbija je 88. Čak i posle Ukrajine, koja je na 80. i posle Azerbejdžana, Irana, Kazahstana. Po ovoj listi ispada da je samo u Belorusiji gore od nas. Pa ko vam je to davao te... Ne, to su netačni podaci, je budalaština. Šta su kriterijumi? Molim te, ponovi kriterijumi. Evo još jednom da pročitamo. Aj, evo, taksativno ću ti navesti gde su pogrešili. Šta su dakle sve kriterijumi? Kriterijumi, kaže, išlo se, to pročito si rečenicu, kaže, išlo se... Da, ono, sposobnost za, otvorenost za biznis. Jeste, samo da nađem gde je ta, evo ga. Dakle, moć. A mi smo moćni, pa ček. Ko ima rafale? S obzirom na veličinu, da. Mi smo premoćni. U svakom segmentu, sport, kultura, biznis, nauka. Znači, hoćeš Teslu, hoćeš Đokovića. Hoćeš litiju, hoćeš Jokića, hoćeš, ne znam, Mihajlo Pupin, Aleksandar Vučić, šta smo još? Opet, tri puta Aleksandar Vučić. Pa tri puta Aca pomaže. Novo ima. Znači, imaš drugo, moćni smo, pa ko je sve bio, šta si nam nabrojao? Macron, Scholz, Xi Jinping, juče Herzog, Izraelac, Lin Wu. Kaže, Srbija je mala država. U centralnoj jugoistočnoj Evropi će istorija vremenska linija evropskih ratova koji datiraju iz srednjeg veka. Čekaj, drugi kriterijum je bio nešto otvorenost ka biznisu. E, tu smo jedino dobri. Sad ćeš da vidiš taj deo. Savremena Srbija odražava nejasnoće i protivrečnosti moderne Evrope, kulturno bogate, relativno razvijene ekonomske, ali vođene regionalnim rivalstvima i etničkim tenzijama. Pa vi ovo da ste ODIR, pa ste pisali izveštaj, toliko ništa nije jasno. Ovo su neki neprijatelji. E sad, koliko je ova lista van svakog smisla, reće ti i ovaj podatak, da je Hrvatska na 47. mestu, a Slovenija na 65. Pa ne može se bolje živjeti u Hrvatskoj nego u Sloveniji, i to za 18 mesta na tabeli. A može ako imaš nekretnine koje rentaš na moru. Sad, ako ćemo vidjeti, jel ti dolaze opet isti ti Slovenci? Čekaj, od 89 zemalja Slovenija 65. Ma, obre, pisao neko ne pisao. Koga ste vi to pitali pa su vam rekli? Ne znam koga su pitali. Jedino što je dobro za, kao što su ovde za Srbiju, izdvojili kao dobru stvar, biznis. Samo da vidim gde je to, je otvoreno za biznis. Sedi, dogovorit ćemo se, šta da pojedeš. Tako se radi kod nas. Najgore smo prošli u najvažnijim kategorijama. Kvalitet života, ocena 5,6. Prvo, kome je to najvažnije? Da, ne znam. Moć 4,3. Ako imate moćnijeg predsjednika od našeg, ajde da vidim. Ajde da merimo. A koji može više da radi od njega? Koji možda ne piša? Ko sedi u ljubavi? Sanitarni čvorga video nije 12 sati na zasedanju. Ne, niti u ljubavi. 8 sati. Bravo. Neka sedne Scholz, pa neka vi ili Švajcarac neki da vidi. Pa ne mogu, oni traže pauzu. Upišali bi se posle sat. Svakih pola sata, čoveče. Oni ko mi imaju, kad je reklame, kad je reklame. Rasmaženost. Onda kaže... agilnost 3,0. Kao, nismo mi agilni. Nemoj, a ko ti je agilan? A ko je švajcarac agilan? U kom smislu nismo agilni? Ne znam. Kulturni uticaj 2,5. Ma nabijem vas, bre. Šta smo mi nekulturni? Pa kad smo kod kulture, noste se, bre. Pa se, bre, vidi. Pravite mi. Ali je zato otvorenost za biznis ocenjena sa 45,9. Znaš? Dođite. Ja ne bih rekao otvoreno za biznis, nego za trgovinu. Pa nas nije zajebao samo kome je bilo žao. Pa ovde je rasprodaja. Ovde dođe, što bi tu, badava. Bedava, kako u Turskoj, bedava. Bravo. Kad uđeš, onda znaš, sad kad ideš, preki dan sam sa čerkom bio u shopping mallovima, pa piše Final sale, tako je, nema. Final sale, gotovo. Letnja kolekcija ode. Jesen dođe, ja se ne oženim. Ti dođeš, onda nema više moje broje tu negde između L i XL. Nema, ostalo je SM i ovi veliki. Extra small i 3XL. I 3XL. Prema tome, kod nas je otvoreno za... Pazi, ovde dođeš, znači, po jednu stvar vratiš se sa četiri druge. Jes. Znači, dođeš da, kao turista, uvale ti plac, uvale ti litijum, uvale ti, znaš. Dođeš kao Miro, ostaneš 30 godina.
Dođeš kao Miro, ostaneš kao Miroslav. Da, znaš, ne bi ovi američki ambasadori bivši ostajali ovde da žive i dolazili u najboljim godinama sa 80 i nešto. I svi konsultingom se bave. Ovo je Florida za njih. Čovječ. Idi bre, prema tome ne priznajemo ovu listu. I ovo da smo nekulturni, na, mislim, naravno ste malo, ali ne mogu ja sad emisije, pa ne mogu da im kažem. A kad se sretnemo uživo, vi ćete koliko smo kulturni. Ne znam da li je jedna od razloga za ovako nizak deo nizak... Ma zavist, mare, misliš? Čista ljubo, ma daj bre. Na pretposlednje mesto za život Srbija. A da li nam nisu Srđo možda ovo uračunali? Deo plafona pao u školi u Leskovcu, povređene dve učenice. Dobro, vidio sam. Hvala. Ali, e sad znam šta ćete reći. Znam, škole nam nisu ni za šta, padaju krovovi, baš me briga. A stadion u Leskovcu? Pa ne može stadion i škola, majka mu stara. Bravo, znači nek deca uče na stadion. Nek idu na stadion. Prvo, stadion nema plafon, nema šta da padne. Leva tribina, znači od prvog do četvrtog, desna tribina su od petog do... I onda viču jedni drugima, pederi sa zapada. Čekajte, deco, čas je, nije utakmica. Nećemo fizičko, na primjer, ne. Neću matematiku. Ne. Tišina, deco, tišina, smirite se. Alo, vi odeljenje, ono, vi, alo, istočna tribina, pa smirite se malo. Idemo sad, priroda i društvo. Znaš, tako se, i onda ovi, kažete, škola, otvori kladionicu na mjestu škole, gdje treba ti da kropa. Pa neko onda ovi... Vidio sam to, znam. Renoviraj. Vidi, ovde je dinamično, ovde te gradski prevoz ubije u centru grada, čovječe, puknete trola, udarite autobus, otkažu kočnice. Ovde se živi, nije monotono. Ovde se živi. Jedan moj prijatelj je dugo živeo u Švajcarskoj, tamo se školovao i onda se vratio i rekao mi je Mare, to je sve lepo uređeno, ali je dosadno. Ja sam 10 puta bio u Švajcarsku i meni je dosadno i ne dopada mi se i razumem, preveliki je red. Ne mogu da se naviknem na to. Previše su stegnuti, previše ima pravila. Ma stret je to previše. Previše, brate, tu nema. Mi smo ludi ko zvono. Kad nas je policija zaustavila o tome, sad već ima i 15 godina, ja nisam bio vezan na zadnjem sedištu. Ja kao daj se vezan, ma ne, kao moram. Ma jesmo. I kao policajka maša. Da, i ja kažem, daj bre, daću joj... Ne, nikako! Šta nikako? Teo sam da je častim da je... Ure, duje! Šta neće lovu da uzme? Ma kako? Ne da neće lovu, nego ova kad je čula naša... Nikako to... Znaš kad bi se ja ocelio tamo? Voli me bre u... A šta, nema ona fora zaustaviti ga? E, komšinice! Ja sam steo, kaže moj policajki, dođi sestru u Srbiju, zaposli se, ima pare da uzmeš. Ali oni ne znaju kako bi ti to dao lagano, malo se češeš, ovde staviš lovu i češeš se malo iza uva. Komšinice! Jel dobro nisam ništa zgrešio? Jel možemo nešto da rešimo? Da rešimo! Pa to je meni slatko. Ti da god uđeš kod nas, dobar dan komšija. Iako te prvi put vidi u životu, mi imamo taj jedan odnos. Komšijski prisno, razumijem. Jedni druge normalno i zavrćemo, ali to je dinamika. Moj drugar iz Zagreba, kad je bio u Beogradu, nastupe smo neki imali i sad u sred noći, u Jerkoviću smo tad živjeli, i on na kiosku, znači sa sve ono hrvatskim, onako purger pravi, i na trafici ovima kaže, e, komšo, vidimo se. Kaže, on me, nazvao me komšo. Takvi smo. Pa emotivni smo. Komšija, ono, zemlja do, ajde. Mi smo duševni ljudi. Mi smo, bre. Duševni. Kod nas, recimo, može i ovo, Srđane, i ovaj bezobrazluk, ponovo su među najbezobraznijima u našem društvu oni kojima najbolje ide. Prosvetari! Jao, šta sad hoće? Daj pare, daj... Slušaj ovaj bezobrazluk, pa idemo na reklame. Hoće minimalac. Odbili vladin predlog o povećanju plata za 12%. Odbili 12%. Potvrdili protest 16. septembra u svim gradovima širom Srbije. Pa ne, vi niste gladni, vi ste besni. Besni! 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 Odbiješ 12%. Pa čekaj, koliko im je plata, im je sigurno 25.000. Čiv, ima i jače. Pa do, ajde, kažemo. Znaš da su za početnike nastavnike tražili 70 ili koliko je već rekao predsjednik da je prosečna plata. A onda traže i za ovo osoblje povećanje koje, dakle, to je pomoćno osoblje u školi, ovi koji čiste, sređuju domar. Ja on nema, da znam. Hoćemo sirotinju da sredimo, nemojte mi to. Ne može, daj, znaš kako, oni bi svi da imaju odvojenost od porodice ko Martinović. Pa ne može, braćo i sestre, pa ite i vi u vladu, pa onda ćete dobiti. U politiku stranka srpskih prosvetara. Može li u Švajcarsku? To mu dođe SSP. SSP.
Može li, druže moj, u Švajcarskoj ovako da se ponaši i da se traži? Odbiješ 12%! Streljali bi prosvetari, rekli bi, uzeli bi 12%. E, zato ja volim Srbiju. Ovde je demokratija, ovde možeš priča ko šta hoće, radi ko Pazi, šta hoće. Ti u Srbiji imaš situaciju, znači, male su ti pare, buniš što su ti male pare. Ali zato nisu na vreme. A nisu na vreme i deca te maltretiraju te, razumeš, gađaju te, biju te. A zamisli da dođeš u školu, pa kao sve se zna, pa deca mirna, pa to je dosadno. Nastavnik kod nas kad se vrati kući, on se raduje što znači, nije razbijen taj dan. Tako je, treba da plate svaki dan kad ne dobiju batine. Tako je. I sad ti buniš se što si male pare, nisi zadovoljan, neko ti nudi 12% više i ti kažeš neću. Pa gde ima ta demokratija? Koja Švajcarska? Kaže prva tri mjesta, Švajcarska, Japan, Amerika. Briši to sve. Ako vam je to život. Ne, živeli 100 godina. Seba. Idemo na drugu pauzu i do kraja naravno razgovaramo sa vama. Nastavljamo još nekoliko minuta, malo ćemo i da produžimo jer smo malo kasnili na početku. Za početak, ajde za ovaj treći deo, prvo da vas zamolim za pomoć opet za jednu našu drugaricu. Dajte društvo iz režije ovo da vidimo. Dakle, pomozimo Jaci da živi. Pošaljimo 215, to je broj, dakle 215 na 2407. Cena SMS poruke znate da je 200 dinara, a tu su i dinarski devizni račun kao i uputstva za uplatu iz inostranstva. Evo još jednom da ponovim, pošto ima dosta ljudi koji ne gledaju Srđanovu i moju facu, nego slušaju. Dakle, pošaljete 215, to je tekst poruke, a pošaljete na broj 2407 da pomognemo našoj drugarici Jaci. Hvala društvo, a također želimo ovde danas da ispromovišemo jednu divnu akciju Srđane koja je pokrenuta, jeste, to je divno, a zove divno. Se Podrži super devojčice. Dajte i ovo društvo da vidimo. Dakle, danas otvaramo novi ciklus kampanje Podrži super devojčice. Šta je to? Dakle, učestvuj i doprinesi da najmanje 10 devojčica uzrasta od 8 do 14 godina dobije stipendije za razvoj talenta i veštine iz oblasti nauke, umetnosti i sporta. Inspirisane Međunarodnim danom devojčica koji se obeležava 11. oktobra, već treću godinu za redom, pokrećemo kampanju kako bismo podigle svest o pravima devojčica i njihovom nejednakom položaju u društvu. Do sada smo, zahvaljujući vašim donacijama, dodijelile 77 jednokratnih stipendija u novčanom iznosu od 25.000 dinara. Potreba za podrškom je sve veća, zato verujemo da zajedno možete podržati još više super devojčica i da kažemo i to da su to uglavnom devojčice koje su jako talentovane, ali žive u uslovima života gde njihovi roditelji ne mogu mnogo da pomognu, pa da eto mi doniramo i podržimo. I ovde možete i da vidite, dakle idite na www.superdevojčice.org. I tamo ćete dobiti informacije kako možete da donirate. Ispričao si da je jedna devojčica treći put odbranila ovaj titulu u karateu u Mađarskoj. Bravo Srđo, to je naša drugarica Mija Negovanović. Bravo Mija. Ona trenira karate i ove godine na Hungary Openu na Evropskom kupu osvojila zlatnu medalju i pehar, time odbranila titulu evropske šampionke treću godinu za redom. E, sad lepo eto, bi bilo podržati takvu da decu, podržimo, talentovanu, vrednu. Ajte vi koji imate malo više love u neki privat poslovi i tako, jel? Dajte malo, donirajte za super devojčice. Vi znate što se mene tiče, sve za devojčice. Ajmo Srđo na poruke. Miša kaže, jedino u Japanu učitelj, nastavnik, profesor ne mora da se pokloni caru. Svi ostali građani moraju. E, kod tako nas je to. Prvo oni moraju da se poklone prvo caru. Oni. Pa kad traže više od 12%. I da caru celivaju ruku. Ruku. Bar ruku. Bar ruku. Bar ruku. E. Tako da, ajmo još ako će 12% bare. Ba, neće 12%. Neće, razmazilo se to, druže. Penzioner 82, penzionerka 82 godine, nećete kopati. Bravo. Imate li šifru za Wi-Fi? Nemamo. Nemamo. Mare, molim te, izimitiraj Pantića kako priča o turskim hotelima. Tražim snimak godinama. Hamburg! Ovde naš Turčin seda i vozi. Ovde mu se kunja, ovde drema za volanom, a kad dođe Surčin, onda Turčin krku brk! Pa ko će to da plati Stepanoviću? Pa ginu Turci Šojiću, a ginu i naši. Pa naši će da plati. Suzana. Piši dva puta naloga za Sloveniju. I oni su naši. Vesara je za primer. Čovjek piše knjige i sigurna sam da nije državi na teretu.
Da. Prilično svima nam je na teret. Ali jeste, piše već knjige, godinama. To je tačno, piše knjige. Mada od knjiga se ne živi baš u Srbiji. Ne. Pričao sam sa našim drugarom Sinišom Ubovićem, koji je jedan od prodavanijih pisaca te popularne psihologije u Srbiji. Kaže da je tu mrka kapa od zarade. Znaš, narod hoće da pročita, ali i kupuju te knjige, ali nije to. Kaže, reklame su vam sve duže i duže, tražim nadoknadu za odvojenost od vaše emisije. Bravo, odlična ideja. Znate li koliko je meni teško između dva segmenta razgibavanja dok traju reklame? Molim vas. Kaže, Jovane, moj dobri iz Beča, pa gde si ti druže sve ovo vreme? Kaže, zaboravili ste na Cicu i njenu čerku direktoricu, tako se napreduju u život. Pa evo, treći dan pričamo. Kako smo zaboravili? Tek ćemo da je zapamtimo. Kaže, carevi, please don't ignore me, nećemo. Nije važno na kojem je mestu Srbija, u njoj je najinteresantnije svake sekunde. Kaže Nadan, jeste. Hvala. Ovde se živi za sve pare, kratko do duše, ali slatko. Pozdrav za Jovana, a Aleksandra kaže, počeli ste da se sinhronizujete sa majicama, slatki ste momci. Hvala Aleksandra. Ja, pa da, tu smo malo onako, trudimo se da budemo i modne ikone. Jeste, ajmo još po jedna poruka, 10.50. Grčić zvani, nemaćete struju. Pozdrav momci, dobrodošli nazad, pratim preko YouTube-a Odloženo. U jučerašnjoj epizodi sam čuo Srđana da će u novembru gostovati u Ljubljani. To ja. Se ne propušta. Burza piva kod našeg brata Bojana, burza piva u Ljubljani, mali jedan sladak prostor, dolazi vam sada Srki Olmana, sljedećeg mjeseca ova glavuđa. Dobro društvo, ovdje ćemo da stavimo zarez i da završimo epizodu za danas. Deveta ove sezone, moj Marko. Brzo to ide. 9 komada, znači još sutra, pa smo već 5% ove sezone odradili. E, moj druže. Evo ga Boja nervozno se šeta, čeka 0,5. Kraj. To nije 1%, to je 5%. A ja se nadam da će danas ili sutra isteći ovih posljednjih, koliko još Srđan imam, 19 sati i 18 minuta, dok ne budem čuo gazdu. Odbrojavamo. Šta će da se dešava dalje sa našim životima? Bili ste sjajni, kao i uvek. Gledat ćemo i za sutra da pripremimo razne teme za vas, da se mentalno razgibavamo. Hvala vam svima, dobri ljudi. Pozdrav do sutra ujutru. Ćao. Pozdrav.